Bam! Dobrodošli u Sikter Kitchen. Kao što vidite u naslovu, dragi naši gledalci, danas pravimo novogodišnje pečeno pile. Aplauz. Vidjet ćete na kraju ovog klipa zašto je to pile novogodišnje, ali u principu, evo, vidjet ćete kako ja to radim, dakle kako ja pečem pile. Možda ja ne radim nešto ispravno, možda ja nešto radim po svom. Tu ste vi da ocenite ili da kažete naravno u komentarima kako vi to radite, ali ovako ja pečem pile i ovako se meni sviđa kakvog je ukusa pile. I bez mogo si ovako, mogo si onako. A čujete? Kamerman progovorio. Kamerman je tu. Pa ja ne. Za kameru. Dakle, pravimo novogodišnje pečeno pile, a od sastojka smo već sve pripremili, pa vas molim kamermane da siđemo malo niže, pokažemo ljudima, čačkalice, to kad budemo pojeli. Ovo je jedna smesa koja je onako dosta dobra, koju sam već isprobao. Smesa za pečenu piletinu. Dakle, ovdje ima svega već. Kuhinska so jodirana, kuhinska so kalijum, paprika, kukuruzni skrob, beli luk, biber, majoran i ruzmarin. Ovdje ima skoro svega što treba. U principu samo ćemo malo da ga umotamo u ovo, da ne bi sad komplikovali nešto specijalno. Osim ovoga ja ću da dodam još dodatni biber, jer volim kad ima puno bibera i onako mi bude baš šmek, bude ludilo. I pored bibera dodat ću još malo vegete, zato što je pile onako malo veće, poveće i podeblje, mora da upije dosta vegete da bi bilo onako sočno, ukusno. Ono što je isto bitna stavka da pile, evo molim te, krupan kadar na pile. Hvala kamermane, divni ste. Znači pile smo umotali u ubruse da bi što više vode izvuklo, da bi to bilo onako par excellence. Evo, kaže kamerman, jadno pile. Mogli su bar ovo da mu skinu da se ne vidi. Da se ne vidi, pa skinut ćemo mi čas, nije problem. Hoćeš kasapin Marko to da uradi za tebe. Evo, morao sam zbog žene šiju da eliminišem. Evo, sad je lepše malo. Ovo je već je pokupilo dosta vode, da znate. Ali još bi trebalo ovako na nekim delovima ovako što više vode da upije. Ovako pa ovako uzmeš, pa ovako, a oko. Ne progovara, nije mi dobro. To je to. Što se tiče pileta, ja mislim da je spremno. Stajalo je jedno vreme u ovoj, kako se zove, evo i ovo da odsečem da bude isto tu. Mada ovo može i da ostane, da bi mogli da mu zakrpimo ovu rupu. Evo, kasapin Marko šta radi, a? Kad bi znali ljudi kakve face pravi luda. Eto, vidjeli su. Ne, ja znaju, pričala sam posljedno vremena, nešto se ne mogu što je jedno meso, verovatno, jer me sve počela sam da budem svesna da su to životinje i onda mi sad tako to kad vidim, dobro, nećemo sad o tome. Nećemo mnogo o tome. Ješće ga Marko i Mija svakako. Da, ja se izvinjam što ovako izlazim iz kadra, ali treba malo, hoću da sredim tu, da uvijek bude cakvom pakvom i da budu samo stvari koje su neophodne tu. Da, nisam rekao, tu je i lovorov list isto. U principu lovorov list je dosta zdrav i ja u principu volim u svako jelo. Nije obavezno da ide u pečeno pile. Ruzmarin po meni je obavezno da ide u pečeno pile, ali lovorov list nije. Ali lovorov list poprilično zdrav i ja ću jednu ili dve da stavim gde? U unutrašnjost, vidite. Ovdje. U rupicu. A da stavimo tri. Tri lovorova lista unutra. Da to onako iznutra dobije pravi šmek. Eto, mislim, ne znam, možda se nekom svidi ovaj način kako ja to radim, možda se nekom ne svidi, ne znam. Isto što je bitno, što ide unutra, je jedna manja glavica luka. Znači, i to seckana, evo vidite ovako. Evo. Znači, ovako, samo i to je to. I to se bukvalno ovako malo razdvoji i buć, i to je to, idemo još jednu ovu. Znači, to je za unutrašnjost pileta, isto da lepo pile iz unutra dobije onako baš šmek od lovorovog lista i od luka. Eto, tako. Odlično.
Druga stvar, može isto naravno smesa za piletinu, može da se ubaci isto unutra, ali nije moranje isto. To samo bitno je da s polja pile dobro zapeče se. Ne, da dobije boju. Dobro primi ove, da se s polja lepo namaže pile sa ovim. Unutra vidite buć. Eto. Slobodno ono, koliko hoćete sipajte. Nije to strašno uopšte. Neću da stavljam recept, vidite sve od oka kako ja radim. Ja u principu ništa ne merim. Ja samo bućnem i to je to. Ovo pile je inače malo jače pile. Ne znam koliko vidite na ekranu, ali malo, boga mi, ima tu negde blizu 2 kila. Možda je 2.200, tako nešto. Tako je, negde oko 2 kila. Možda 1.800, ne znam, nema veze. Nije to ni bitno. Zašto sam uzeo ove čačkalice? Pa da bi zakrpio, između ostalog, ovu rupicu. Ovu. Evo. Ovo se zatvori sad, pošto smo stavili sve što treba. Ovako. Evo. Jedna. To tako rade inače pravi profesionalci, ako niste znali, vidite. Druga. I ocekao sam onaj jedan deo, ali nema veze. Profesor dr. Miljković, inače hirurgija specijalne veterine. Dobro. Gde smo stali? Jedna stvar, nismo oprali kako se zove, krompir. A inače, pazite, kad smo krenuli da radimo ovaj klip, vidite koliko nam ulja. Evo, vidite koliko nam ulja ostalo. U principu ne bi trebalo ovdje puno ulja da se trpa, nećemo. Malo ćemo na pile. I malo na ovo. Ne, krompiri će da upiju od ovog, krompiri ne treba. Znači malo ovo, bukvalno da ga mazimo. Ovako. I sa kompletnom ovom smesom. To možemo sve kad bude bilo ovdje, to nije spor. Isto bitna stavka, ajde, u stvari ovako. Evo možemo ovdje da pređemo, pa ćeš ti iz ove strane, s ove strane, a? Da ja samo ove krompire lepo. Pošto voda ide svakako, u flek ide oko 2 prsta vode. Pre nego što bitno je da ima dosta vode, da ne zagori, da se ravnomerno kuva i slično. Ovo sam pripremio. Jedino to nisam, daj šargarepa posle. Evo, mada mogu sam neki manji nož, ima ovaj. Manji, ovako, eto. Mislim ovo, vidite kako ja to sečem. Neću ništa da vam tu nešto pametujem. Svako to može po svojoj želji da radi. Verovatno ste pekli piliće više puta, ali eto da vidite kako mi to radimo. Ja se nadam da se tebi sviđa kako ja to sečem, a? Hoćeš jesti makar krompir? Krompir hoću sigurno, povrće da. 100%, još mi se jede krompir. Si posekao? Izgleda. Zasekao sam se sad, ali jesam. Dobro, malo, da. Jao. Ništa. Čekaj, pa nastavit ću, pa nema šta. Evo, odmah se vidi da nisam često u kuhinji, odmah kazna. Meni se to redovno. Daj jedan, kako zove, onaj selotejp. Dragi moji gledaoci, kad nemate flaster pri ruci, ovo vam je prva pomoć. Uzmete ovako, malo, ovako i evo. Bravo. Odlično. Znaš kao, bacite like, Da, obavezno. Idemo dalje. Budi hejter, baci like. Šargarepe, evo viš, ovako ćemo da pravimo. Zato što, pazi, one će svakako biti dobro kuvane. Ovdje ću malo da ostavim da bude za pile. One će svakako biti dobro kuvane, pa ćemo ovakve komadine da pravimo. Ovu eventualno možemo na pola, ajde da se onako, da se rastopi. Jer proces kuvanja uopšte nije brz, iskreno. I to, u stvari, proces pečenja. Treba će blizu, pa boga mi za ovoliko pile, blizu 2 sata. Oko, ti se sviđa kako ja to radim? Super, ne sumnjam ja u to. Sam ja profesionalac. Jesi, boga mi. Ono što je isto bitno za luk, ja isto ovako ga sečem. Neko baci kolutove, ali ja volim ovako. Kakav sam kao onaj, kako zove onaj, Jamie Oliver.
dovoljno. Isti sam, brate, realno, a? Možeš li bolje od njega, brate, realno. Ćemo još luka da natrpamo, šta misliš? Ovaj deo može ceo i ovaj, eto, a ove ćemo da presečemo jer su malo deblji. Bravo. Ništa, ovo ću malo već da pospem uljem i ovom smesom. To ću već tako da spremim, ostavit ću malo ulja zato što smo baš smo na ivici. Eto. Sljedeća stvar je limun, da ne zaboravim. Limun. Pripremite. Vidite ovu rupu. Ovo je rad. Eto. I malo ovoga. Sad, bitna stavka je da se pile lepo kuva sa obe strane. Znači da nije mali taj pleh? A? Nije mali taj pleh. Što mali? I dobro što je to povrće ispod pila, jel? Bila je to pila. Evo ovako, malo ga mazimo. Malo ulja. Šta ti kažeš oko za ovo? Sviđa mi se. Ha? Biće dobro. Još malo, slobodno. Ovo me u principu... To ne može da škodi. Ne može da škodi. To mu daje ono pravu šmek. Pa ga okrenemo. Ovako ga skupimo. Ispalo nam nešto dole, ali nema veze. Idemo ovaj rad. Nismo zagrevali rerno, ali nema veze. Ajde sad, polako. Ne žurimo nigdje, ja sam mislio... Da, što se tiče pečenja. Ja rernu, kad pečem pile, ja rernu dignem na 220. Da se zagreje. 220, da se zagreje. Pa ubacim pile, pa držim na toj temperaturi jedno 10-15 minuta. Ne duže. 10-15 minuta na 220 i onda ga smanjim. Da bi ono prekrenulo da... Kako da vam kažem? Da nabubri. Da nabubri, pa nije ovo kvasa toliko mislim. A dobro da bude ono da se ispeče. Tako, isto sad možeš ti tu nešto čačkalice ovde i ovde, da ga malo, da bude lepše na oko, ali ne mora da bude lepše. To je za nas svakako. To je za nas i baš nas briga. U principu ovo već jeste novogodišnje pile, vidiš? Sve je spremno za rernu. Dakle, uključimo ovo čudo da duva, tako, i na, šta smo rekli, 220, da se zagreje. Tek kad bude bila rerna 220, tek onda ubacujete. Ne ubacujete kad je 110, 120, 130. Čisto da bi imali, kako vam kažem, da bi znali koliko treba. Ovako ubaciš na 100, rerna se greje još 15-20 minuta, pile ti se peče skoro 3 sata. Znaš, ono, mnogo je. Nema potrebe. Sačekate, lepo se ugreje, pa onda ubacite. Neće ono nigde da pobegne. Vodu sam zaboravio, tako? Greota što nemamo više ulja, ali nema veze. Vodu treba da staviš, jel? Nisam znao za to. Vodu unutra obavezno, da ne bi zagorelo i da bi se lepo peklo onako. Mislim, pazite, mogu ja i za početak da stavim foliju ovde, a? Šta kažeš, da li da stavim foliju? Pa ne znam kako je bolje, ti znam. Pa ne mora, eto. Biće ovo dobro, ja se nadam. Eto, ja sam sve spremio, lovorov list sam ubacio, limun sam stavio. Mogu bi još luka da stavim, ali neću, a? Da ne preterujem. Nema izbog mi. Sve je spremno, čekamo sad rernu da se zagreje. Kad se zagreje rerna... Javljamo se. Javljamo se, tako je. To je spremna je rerna, možemo lagano da bacimo u pečenje. Ovo je sad drugi deo posla. Da vidim da li je sve tu. Nije. Fali nešto. A to je voda. Eto. Možemo i ovu vodu, nema veze. Evo. Evo. Otprilike neka 2 prsta ovako, može i malo manje, ne mora baš 2 prsta. Jer to će svakako da ispari, inače dok se bude peklo 2 sata, to svakako ispari. Domaćice i domaćini znaju o čemu pričam. Sad je vreme da se ubaci. Inače vidite, ovdje sam stavio na ovaj donji skroz na kraju da bi se lepo ravnomerno peklo, zato što je, boga mi, ovo da vidite ovako podebelo. Eto. Idemo. Odlično. Šta smo rekli? Rekli smo 15 minuta na 220. Posle tih 15 minuta vraćamo na
200. Namatari tim nožem da se ne posvećiš po faci sada. Sad nema šta tu poprilično da radimo, samo pustimo to lagano da se peče, samo smanjimo posle vatru. Ništa specijalno nećemo da radimo, mi ćemo tu malo zablejimo, malo da uživamo i idemo dalje. Bam! Stigli smo posle nekih sat i po vremena, nije bilo 2 sata, nije bilo sat i 45. Sat i po vremena smo je pekli, moram da kažem da smo okrenuli pile da bi se lepo ispeklo sa obe strane. Ja se izvinjavam, tu smo došli, imamo jednu gladnu malu krofnicu. Hoće ona da ima bubicu, to je problem, zato ona kuka. Evo, daj. Ona želi da bude učestvuje. Evo. Stavi joj tata, ajde. Evo ovdje ovako i da se čuje šta pričaš. Ali Žužu, pa i sad moraš ovo da vidiš šta će tata da izvadi. Gledaj sad. Gledaj ovu magiju. Wow! A? Di? Opa! Kako dobro izgleda. Njam? Specijalno novogodišnje pečeno pile iz Rerne. Vidi, Žužu, gledaj. Puši se. Hoćemo am. Di. Moramo ovako da provjerim da li je to dobro, da li se to lepo raspada. Gledajte ovo, evo, vidi ovo. Znači, to je sve tako dobro pečeno. Ovdje se to najbolje vidi. Znači, ovdje se ovako, vidiš, da seče malo, vidiš, tu je najdeblje. Tu vatra najteže dolazi. I vidiš da li je to dobro. Eto, to je fenomenalno. Ništa, sad ćemo da probamo, vidjet ćete i to, bože moj. Nego mora malo da se hladne za Miju. Jeli mi, ti se sviđa? Češ da jedeš to? Hoćemo, ama? Daj, kaži, daj. Tako da, eto, nadam se da ste zadovoljni. Da bi se ispeklo, znači, s obe strane, ja sam pre jedno pola sata, otprilike na pola pečenja okrenuo pile, vratio u Rernu, ali to nisam hteo da vam snimam. Ajde, to nije nešto sad, wow. Ali eto, idemo sam am da jedemo. Važi. Evo mama da stavi da se ohladi. U frižider. Evo ti, probaj meso. Probaj. Evo ti sama, ajde, meso. Njam, probaj. Bravo. Vidi tata. A ti se sviđa tatina koka, vidi. Am. Da treba još jednom tanji, ili? Da. Treba za tebe. Evo. Hladi se tvoje, da ćemo, hoćeš da ugasim vreme oko. Ugasi bre, opa. I seko. Ne, neću. Žužu, a? Idemo još? Ne. Sad će tata, ti da, ništa ne brini, ništa. Lepo je hladi. Pustimo onako provjeriš malo. Nam. A? Je lepo? Lepo je. Bravo tata, kaži. Bravo tata. A da kažeš bravo tata ništa, a? A šargarepica? A šargarepica? Bolje šargarepica. Sad čekaj malo, polako. Sad će da se ohladi pa će ona da jede. Pusti, jedi ti. U šargarepica. Izvoli. Ajde, sama ručka. Ekstra. Šta ti treba još? Šta ti još treba? Što to je to? Cepamo odavde sve šta. Kako je, ljubavi? Ja moraš da tuvaš srce, mama ti uhladila. Bravo mi, ja. Mi smo sad spremni da navalimo na ovu klopu. Da. Sad ćete da vidite i kako nam se sviđa. Šargarepa je odlična. Probam krompir. Krompir se topi. Ludilo. Dobro. Ovo je stvarno ludilo. Majke, sve je dobro. Srce moje, pametnica. Daj mi jedan nožić samo. Pametnica mamina, ona duva. Odlično meso. Odlično. Pravo bijelo meso. Krompir. Ja mnogo volim krompir. Pogotovo je mekanim. To mi je sigurno dobro.
Eto, druga. Sve mekano, sve sočno. Eto, zadovoljio sam sve uslove. Jesi. Mogu se ženim opet? Možeš, ali go mene. Ja. Dragi naši gledalci, hvala vam što ste odgledali ovaj klip. Ljubimo vas puno. Uskoro Luna, Sikter Kitchen. Da, uskoro Luna. Ostanite uz Sikter. Hvala vam što ste odgledali. Ćao, ćao, vidimo se.